I pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu smo vam pripremili nove narodne poslovice, ali pre nego što krenemo sa poslovicama, ne zaboravite da se pretplatite na naš kanal. Ako znate neku dobru poslovicu ili izreku, podelite ih sa nama u komentarima ispod ovog videa, pa da krenemo sa poslovicama. Moli Boga i radi, pa se ne boj gladi. Ne budi blag da te svako ne liže, ni gorak da te svako ne pljuje. Ne viči, ono što te je snašlo nećeš tako oterati. Ne hvataj se u kolo ako ne znaš igrati. Nesta vina, nesta razgovora, nesta blaga, nesta prijatelja. Niko nikog ne može osramotiti dok se sam ne osramoti. Njiva hoće motiku, a ne molitvu. Oboje je zlo, i svima verovati i nikom. To je to za sada, uskoro nastavljamo sa novim poslovicama, hvala vam na pažnji i sve najbolje.